I njih ste ostavljali, decu ste... Da. Mislim, znam da njima će biti krivo. Jesam, ja sam tako je ostavlja. I to je tako. I to je sad, ni zato što sam ja fatalna ženska. Iskreno rečeno, jedino što mi je krivo u ovoj karijeri, nikad nisam slovila za ribu. Ma nikad, ono, zato ono, kad ovaj, izađu pa kad kažu, ja ova je najzgodnija na estradi, mislim, govorimo o nekom mom vremenu, ne pričamo sada. Pa nikad, majko mu. Dakle, te muškarce ste ostavljali, svoju decu vodili sa sobom. To su sobom. Bili moji muževi. Znači, da ne budu sad, da kažemo, muškarce sam ostavljala. Ne, niko nije teo decu. Deca su išla sa mnom u paketu. Ako ja neću, onda ni deca nisu potrebni. Niko nije pitao za svoju decu. Jasno. Iskreno rečeno. I vi danas sa svojim decom i ne pričate o tim njihovim očima. Oni su već odrasli ljudi. Oni su odrasli i ljudi i oni vrlo da dobro mogu da komuniciraju ako hoće. A ono što punim ustima kažem, dve ćerke su uzele Kemiš, a da to mi nismo ni znali. Sin je, sada će cela porodica biti Kemiš, i kad je se unuk rodio, i oni su to uradili prosto bez miroljubavog znanja, i mali Đorđe, kad su otišli da ga upišu i kad je krštenica, kad su dobili, oni su nam poslali, on se zove Đorđe Kemiš. A kako je miroljub na to reagovao, pa na to saznanje? Pa mislim... Vidim da su vama puna oči suza sada dok to yes, pričate, yes, tako yes, da verujem da yes. je i on bio ovaj... Pa da kažem, ja sam uvek govorila da je miroljub dobar čovek i da je mnogo bolji čovek od mene. Međutim, sad u poslednje vreme mislim da sam ja mnogo bolji čovek od njega. Zašto? Pa zato što je mene Bog nagradio njime. A znate, kad dobijete takvu ličnost, kompletnu, koji je pre svega čovek, ali čovek u pravom smislu te reči, koji je dobar čovek, koji je čovek na koga možeš da računaš, da se osloniš, da ti bude sve u životu. I tata, i mama, i muž, i prijatelj, i drug, i ljubavnik, i otac, i brat... E, onda mora da sam mnogo dobar čovjek. E, to sad znate, ali kako ste znali to onog dana kad ste ga sreli? Kako ma ste nikako. Znali da je to on? Ma nikako. Vi ste prvo bili drugari, kolegi. Ma nismo on je bili, ma ja nisam poč. Mogla da ga smisli. Što? Pa, mislim, to mnogo prvi bio... put čujem. Pa mislim, onako žargonski rečeno. Pa mnogo bio prepotentan. Znate, on dvostruki prvak Evrope, šmekerica koja je došla iz Nemačke, mislim, ono... Zgodan. Zgodan do bola. Bio je i tad mršav malo za moj ukus, ali nema veze. Jednostavno, neko ko je vredan pažnje i ko je svestan sebe. I sad, stvarno se o njemu pričalo u svim krugovima. A je li on vas primećivao? Ma kaki, ljubio mi ruku kod tetke, mislim. Znate, ono, on imao devojke 17-18 godina, što ja sam već bila 30, ja sam bila gospođi, mislim, dobro... kako bih sad to vreme svoje opisao? Dobro držića dama. Pa da. On je živeo život neki koji, mislim, verovatno zato što je vežbao od početka svog života i bio je posvećen 120% harmonici, onda je u jednom trenutku shvatio da pored harmonike ima još nešto, to su žene. I onda je negde tu morao to da stigne. I normalno da mu nije na pamet padalo da se veže za ženu koja ima troje dece i koja ima 30 i kusur godina kad mu se nude 17-18. Mislim, jedna od priča, vi znate tu priču, čekam ja njega iz Pariza i mi trebate ga se smuvamo. Znate, ono, mislim. Vi već leptirići u stomaku, već zaljubljeni. Da, kako se ni leptirići, šta da vam pričam, mislim, meni čerka skrenula pažnju, nas dve smo imali koncert, nas dve smo bile zajedno, ja sam imala koncert i on u Parizu i oko njega 15 devojaka, jer se mi izbirala dijaspore. Znate, ono, mi spavamo u dva različita hotela, ubiće me, rekao je da tu priču 100 puta pričam, ispričaću i 100 prvi put. Mi smo, jedan isti vozač nas je vozio i sad Maja i ja i oni u drugom hotelu. I sad dali su njega prvo pokupili i nas, uglavnom mi smo završili koncert i njega nema, sve će se vratim u hotel i u istom sastavu. Sedimo mi u kolima, ja kažem, idite, zovite Kemiša. Ode on, a on kaže, sedi sa onim devojkama, onim lepoticama. Boga mi to traje ovako, cupkom, cupkom, cupkom. Ustanem ja. Ja sam najveći prorok. Uđem unutra, on sedi na koferu od harmonike. Mislim, macho man, zgodan do bola, izgleda božanstveno. Što bi rekao jedan naš prijatelj, izgleda ko milion dolara sa kamatom, a oko njega ove lepotice.
jedno trepće. Ma trepuću, ma to, ništa, on. Ja kažem, pogledam ih onako, mislim, a uvek sam imala taj pogled koji ubija. Što vi radite s mojim mužem? Ja ne znam da li njemu pala vilica ili njima, ona, mislim, deca, ja sam ipak starija 12-13 godina od njih. Pa ništa, a ti harmoniku i polazi. I ja se okrenim, izađem i sednem u kola, on sa onom harmonikom, seo, ja kažem, kolega, izvini, ali nije u redu, mislim, pokvarila sam ti posao i to što sam uradila, nije u redu, brate, ni da pustiš nas da sedimo pola sata u kolima. Izvinite, koleginice, u to ime sutra nas on odvede. Mislim, ne sutra, pošto danas se isprati na aerodrom. I u stvari negde je kriv jugoslovenski aerotransport, tadašnji, sada Air Srbija, jer ona se ispratio iz Pariza, mi idemo, ja jedno čekam da odem iz onog Pariza. I kako to biva, naiđe neka važna delegacija, oni zaustave, nema veze što smo mi prošli pasoš koji stojimo pred avionom, vi ste višak, vratite se u Pariz, te gde hoćete. I tu se mi vratimo, nismo imali gde da budemo, bili smo kod njega i on sada ispravi stvar, odvede nas na Eiffelovu kulu i kaže da sam ga muvala ispod. Ja priznajem, verovatno jesam, da sam ga tad moj, jeste naša ljubav. Tu smo se i venčali u crkvi, kasnije, mnogo, mnogo kasnije. I kaže da sam ga muvala ispod, da sam mu se nabacivala. Ja kažem da su u Francuskoj, odnosno u Parizu, generalno mali stolovi, mnogo je tesno. Ali ajde, neka mu bude da sam ga muvala. I onda nas je odio u ovaj noćni klub. Pa je on ostao još par dana, ja sam se vratila u Beograd. Inače sam pravila koncert u Sava centru i njegov orkestar je trebalo da svira. I sad ja shvatam, nisam dete, da tu svašta će da bude. Ja kažem, Zorice, ja već 6 meseci razvedena, on razveden, sve to, pritom mu bila na svadbi, znate, i nosila poklon. Mislim, to mi duguje i on i Vesna. Pričamo o venčanju njegovom i Vesne Zmijanac. Mislim, kažem, duguje mi, bila sam mu na svadbi. Oni su davno razvedeni, već sve to. Ne, nego nosili ste poklon njima dvoma. Pa, no, njima dvoma, jeste. On je svoj deo vratio, a ona nije. I sad, ja kažem sebi, pa nemoj, nisi luda, valjda, da zabraljaš sad tu nešto, ima još 30 dana do koncerta, šta ti je? Ali ne vredi, osjećam ja tu nešto će biti. I dobro, dolazi to da on dolazi iz Pariza, ja treba da ga sačekam sad na aerodromu. Mislim, kao u svim filmovima, ja sam sve izvadila i ni u jednoj kombinaciji sam bila dovoljno mlada i zavodila. Jer znam, videla sam s kim se omuva. On je imao te ženske i pored mene i na svim koncertima, svuda i vuko sa sobom. Ostalo mi, to je javna tajna. I sve su one imale tu do 18. Mogu i da odgovara. I ja bih sad htjela da budem mlada, da budem zavodila. Znači, a pomislim, još troje dece, šta hoće se ti kao djava, a idem da ga čekam. Ali nema veze, bio Uskrs i ponela sam ja onu kesu s jajima da se mi, s jajima i dolazim na aerodrom. A tada je ono staklo bilo providno, znate, nije bilo onako zatamljeno, pa da ne možeš da vidiš ko izlazi. Izlazi on i sad vidim ja, ma poznata mi jedna devojka zalepila glavu u staklo i čeka nego. Bože, odakle mi je poznata? Ne mogu trenutku da setim. Kad prilazi mi njen tata, mislim da je i on mlađi od mene, sada. Kaže, o, Zorice, otkud vi? Ja, evo, došao, čekam zeta. Kako je rekao zeta, tako se meni sve srušilo. Ja se setim, mi smo prošle godine u Beču pevali, odnosno za tu novu godinu u Beču pevali zajedno i on je sa njegovom čerkom u šemi. Miroljub. Miroljub, ne ja valjda, nego on. A ona slatka, zgodna, mislim, nema tu, sva se vaja onako, ja ona moja jaja, da izvinite. Sad bi ja nazad, sad se ja povučem. Čeka njega, posle sam upoznala njegova sestra i drug, jedan, i on izlazi. Ja rekao, čeka Miroljuba, treba da mi donese nešto iz Pariza, ostavila sam se prepravi. Što nije bila laž, ali to nije bio razlog mog dolaska. I on izlazi i prolazi pored njih ovako i pravac kod mene, poljubi me. Joj, ja u zemlju da propadne. Kako si poljubio? Što bi rekla deca filmski. Filmski? Pred svima? Pred celim aerodromom. I super. I kažem, šta ćeš da radiš? Ovaj kaže da je doveo čerku da ostane, ženi se. Kaže, pa ja nisam ništa dogovorio. Dobro, to su njegove stvari. Uglavnom, on je to razrešio. Ja sam negde zaljubila do besvesti u njega i s tim bi to je
E sada, ispričaj, pošto je ekskluzivna emisija, znači ovo nisam nigde pričala. Hvala. Sad, pazite, on ima stan, ja imam kuću. Kući mama i deca. Sramota me. Kako da dovedem njega, a u hotel ne možemo. Mislim... Poznati ste oboje, da. Kako ćete u hotel? Pa, a u kolima ne dolazi obzir, pa ja sam dama, sam fina gospodja. Mislim, zamislite, mislim, uopšte da budem sa njim. I ništa, sad mi smo se tu nešto... Ja kažem, mami, pošto nisam znala da li ćemo negde da završimo ili ćemo da ostanemo, da ga sačekam na aerodromu i idem kući. Ja kažem, mami, kao dete, pa ste žena, ženturača, troje dece. Ponela sam kesu sa haljinom, neseser, i kažem, mami, mama, ja idem na koncert i ako budem umorna, ja neću doći večeras. A ona kaže, molim te, ostani, nemoj da brinem da voziš noću. A u stvari, ja mami kažem to zbog toga što ne znam, ne mogu da se preporučim toplo, zavisi šta će onda spremiti. Misleći, ići ćemo kod njega. Međutim, on je morao da ide da raščisti tu situaciju sa tom devojkom. Sa samozvanom verenicom. I tata je to prozvao. Toliko o tome da ja nisam uzela muža nikome. I on je njih smestio kao dobar domaćin, jer ih poznaje, pa će s njima da raspravi. Oni su ostali tu valjda dva dana dok se nisu vratili za Beč. Ona je došla kombijem, doneli stvari, ona se udaje. Mislim, tako je shvatila. A s njim nije bilo u kontaktu, ne znam koliko, neću da ulazim, to su stvari pre mene. I sad ništa, ja ga čekam kod jedne moje prijateljice i dođe on po meni. Sad nas dvoje se vozimo kod dve lude naste, Beograd, okolo Beograda, gde ćemo, šta ćemo, ne možemo nigde, mislim. Ništa, ni da pričamo. Kamo ni u restoran ne možemo da odem, jer će sve da se obelo dani. Znam, mi smo osuđeni da sedimo u kolima, nemojte da mislite ništa drugo. Jer ja sam fina, pa neću prvi put. I ne dam se ja tako lako. I sad nas dvoje. Idemo nešto, Grocka, Beograd. I on kaže, dokle ti misliš da se mi vozam ovako? U tom trenutku zaustavlja nas jedan policajac. A nas dvoje, kao da ne znam šta smo uradili. A pritom nismo ništa uradili. I on, molim vas, povezite me u Ivana Milutinovića, bila dežurna za zub, boli ga zub, tamo je bila policijska stanica dugo godina, na ono Beograd Grocka, negde pre onog malog mokrog luga, tu negde ima ta stanica. Policijska. I mi ga povezamo, on pita gde ćete, mi kao, pa bili u studiju, mislim, spetljali se, Bože, sačuvaj. Ostavili mi njegov Ivana Milutinovića i on kaže meni, slušaj, ja neću se šetam celu noć. Ja imam jednog druga u Metropolu radi. Hoćeš da idem u hotel ili nećem? Pa kako? Pa lepo. Ja ću da mu kažem da okrene glavu. I pazite, mislim, situaciju. Znači, on dolazi u Metropol na recepciju i kaže, znači, ti si tu stalna mušterija. Čim imaš druga? Čim imaš druga na recepciji. I on kaže njemu, slušaj, treba mi soba, ali ne može lična karta i skloni se kada ona prvi. Jel poznata? Pa šta bi ti rekao ako nije poznata? Molim, samo da vidim. Kaže, samo probaj. Mislim, normalno, on je virio da besvesti. Miroj bi uzao ključ. Ja sa onom kesom, sa haljinom, dugom i neseserom. Prolazim, a on viri iz onog stola recepcijskog. Dobro, jel nikad niko nije saznao za to da ste otišli te noći u Metropolu? Jel nije izdao svog druga? To hoću da kažem. Ne da niko nije saznao. Ne, nikome nisam. Svi znaju u našem okruženju. Ali javnost ne zna taj detalj iz života. I tako je naša ljubav počela. Da li je tačno, evo ja ću pročitati i citirati vas, da li je to tačno? Najviše na svetu volim Vesnu Zmijanac jer je razvodom sa Miroljubom meni omogućila da upoznam i doživim pravu ljubav. Da li ste to rekli? Jesam. I danas to govorim. Najviše volim. Zbog toga jer vi sad imate Miroljuba svog. Pa normalno, pa ste 28 godina da umrem, a da ne znam šta je prava ljubav. Pa ste, mislim, znate ono, promašite jednu pa promašite drugi put pa kažete, a život ide ovako. I ode. Dobro, i posle koliko ste se vas dvoje zapravo venčali, dugo ste se zabavljali, evo koliko ste već godina u braku? Znači šta, prva stvar koja je pukla bila je priča, mi smo se pojavili, znači ja sam imala 30. maja, ovaj neki april, ja sam imala 30. maja u Sava centru koncert. On je bio sa drugom devojkom. I vratila se opet ova iz Beča i sve to bilo, oćemo, nećemo. Normalno da on nije, ja lično mislim da je Miroljub hteo da ja budem recka. On nije imao namer ošto se ženi sa mnom. A prvo da vam kažem, ja nisam razmišljala da ću da se udam odmah. Ali, sada ozbiljimo situaciju. Ja sam ipak majka troje dece. I mi smo se, ja sam najlepše trenutke doživjela u tom nekom periodu sa njim. Recimo, kad su deca
otišla na raspust, to je neki juni, juli, kraj juna, juli, avgust i početak najlepše stvari bila sam kasnije odlazila kod njega. U jednom trenutku, znate, ono, stavim deca da spavaju, mama ostane sa njima, ja hoću sad da budem, ja, on sve naspavao, hoće noćni život da izađem, hoću sve. I ja sam počela da venem i da ne budem ni lepa ni zgodna i taj život nisam, taj tempo nisam mogla da izdržim. I onda sam sela sa njim i rekla, dušo, ja te volim i mnogo mi prija sa tobom, ali ovako ne ide. On je rekao, neću se ženi, sam lud. Tamo, kada vi znate kakav je stan udesio sebi. Dragi Bože. Momački. I, međutim, deca su u jednom trenutku, ja sam mislila da oni nemaju pojma, deca su rekao, mama, a što se mi ne preseli kod nas? A što vi ne počnete da živite, nego ti nas povremeno kao odvedeš kod kolege jer on ima kompjuter. A onda on kao dete s njima se igra, ja sedim, pržim im palačinke, gledam u njih. I to vreme koje bi ja trebalo s njim da provedem, oni provedu, da. Stvari. I oni su ga pitali da se preseli. I pristao je. Jest. Pristao je i onda sam dugo bila na probi. I onda je, o vašoj ljubavi se i dan danas priča. Oni zli jezici kažu da vi glumite da takva ljubav ne postoji. I oni koji vas dobro poznaju kažu da je takva ljubav zaista sjajna i da je prosto isti taj plamen kao i na početku. I ja vas poznajem i odgovorno tvrdim da se zaista puno volite. Kako sve to opstaje? Mene baš briga Miro, šta vi svi mislite. Ja se slažem i svaka vam čast na tome, baš vas briga šta svi mislimo. Ja imam sa ti... Nego prosto... Hoću da nam ispričate svima, evo ja sam u braku, hoću da znam kako to sve vreme tako plamti. On ima svoju decu, vi imate zajedničku, imate karijeru, sve je lepo. Pa ja mislim da nema recept. Ja mislim da u našem braku ja ne valjam. Kad se nadrndim i kad mi kaže, joj, kakva baba rasteš, ja se naljutim onda. Ali... mi smo se naučili da činimo neke lepe stvari jedno drugome. Znači, evo, nema četiri dana. On je ušao, ja najviše volim Kale. Mislim, kao aranžman. Inače, omiljeno cveće mi je Đurđevak. Ali, on je ušao, Kale su se sad pojavili, on je došao s korpom i ušao, ne vidi sad one korpe. I... A to je bez ikakvog povoda. Znači, ne postoji povod, nije nikakav datum. Mada ja vrlo vodim računa da bude iza te datume. Ništa ne sme da me preskoči. Jel se desilo nekada zaboravi? Ma, nema šanse. Nemaš, a vi? Ne. Nije to važno više šta mi jedno drugo činimo, mislim, sa tim nekim krupnim stvarima. Sve su to neke stvari koje mi želimo i koje mi znamo lepo, naročito ja umem njemu da kažem šta bih ja želela za sledeću godinu. I onda to tako fino uvijam, da on prosto kaže, ženo, ti hoćeš to. Tako je, tako da. Ali iznenađenja su lepa. Brak mora da se neguje, to odgovorno tvrdim. Znači, mora da se zaliva kao cvet u bašti. Ako mu se pažnja ne posvećuje. Nas dvoje, naša deca neće da se naljute. Nas dvoje smo sada kao tinejdžeri. Znači, svi žive u svojim stanovima, u svojim kućama, imaju svoje živote, imamo dane i datume kada se viđamo, imamo i ono kada je neplanirano, jer su unuci u pitanju, pa mi sad ono, hoćemo da se poigramo, ali nas dvoje živimo drugu mladost. I nas dvoje, jedino nam se Leon malo meša u čitavu tu situaciju, nas dvoje, ma nemamo potrebe, evo, verujte, on sad treba da uđe u studio, da počne nešto da programira i da radi, on kaže već meni, mama, znači premeštam ti kompjuter, molim te, ne mogu, jer recimo, za prošlu godinu, Dines je napravio mi za Valentine pink sobu, pink bel. Ja mislim da su sad svi muževi nadrljali kada čuju ovo. Pa zato što vam sve tako divno radi, nemaju sve žene baš tako sreće. Pa radim ja njemu. Pa dobro, verujem, ali on je nekako... Vi stalno govorite o tome kako on divan... Pa ste jutro situacija. Znači, ustajem ja i kažem... On voli da gleda Sulejmana. I onda se negde uživi ulogu. Ustajem ja jutro i kažem... Tata, hoćeš čaj? On ne gleda u mene. Hoću. Skuvam čaj, donesem. A kad popiješ čaj, hoćemo i pijem kafu.
tamo za kompjuterom i da sednemo tu tako i sad on lista kompjuteru novine. Može. I ja i dalje stojim pored kreveta. Sad ona gleda u mene, on gleda u televiziju. Ja kažem, vaše visočanstvo, hoćete dozvoliti da se povučem? A on ruku ovako ja. Znači on... I velika ste podrška jedno drugom. Međutim, nije vam uvek bilo lako. Nekako, iz vaše bajke su probali da vas probude. 90-ih je bilo zaista teško za vas dvoje i za sredinom 90-ih i krajem 90-ih, kada ste se vi i politički angažovali. Šta vas je nateralo da u jednom trenutku počnete da se bavite politikom? Pa nepravda koja se dešavala meni, koja je pokušala nepravda, znači uticajni ljudi, koji su jednostavno smetala sam im. Ja sam htjela pravdu da potražim jer sam mislila da pravdu možeš potražiti samo tamo gde te neko razume. I onda sam je potražila na to mesto gde mi je rečeno ok, ti ćeš rešiti sad ovaj problem, ali imaćeš i drugi problem, imaćeš i treći problem. Znači, ne samo ti, cela tvoja profesija, lično ti na privatnom planu koji će se zloupotrebiti da ti se poslovno naudi, što se ne angažuješ politički, jer niko iz tvoje branše ne razmišlja na način, sviđa mi se tvoje razmišljanje. A sam mi rekla, ok, jeste, to je lepa stvar ako možeš, pogotovo kad ti neko kaže da smo na startu svi isti, znači ravnopravni, od doktora, advokata, svi smo, a na cilj stižu pošteni, čestiti i sposobni. Ja sam prepoznala u sve te tri stavke sebe i onda sam rekla, ok. I učlanila sam se i bavila sam se politikom, ali onom domenu koje mene zanimalo, briga o deci, porodici i kultura. Ništa drugo, ništa manje, ništa više. Meni niko nikada nije nudio da budem ministar kulture, jer ja ne bih prihvatila da budem ministar kulture. Ali ja nisam mogla se operem i ne trudim se. I sad vam kažem, sada kad bi mi ponudili, a vrlo ću se potruditi da mi ponude, da, bila bih ministar kulture. Sada biste pristali? Da, sada bih pristala. Zbog čega? Pa zato kad sam videla ko je sve bio, što ne bih i ja bila. Šta fali? Prvo da vam kažem, Melina Merkuri je bila ministar kulture u Grčkoj i ona je postavila neke stvari, neke zakone u oblasti kulture koje je Evropa primenila. Koje i mi bi smo neke stvari primenili kod sebe. Što ne bih ja bila? Bila bih odličan ministar. Meni su nudili samo da budem ambasador. Niste prihvatili? Ne, ne ja. Moje deca i moj muž nisu hteli da... Nisu hteli da putuju? Ne, moj muž nije... U Ikavasu smo imali, a on nije hteo da bude ministarka Živka. Tako da... Tako ste trebali da vidite kad sam ja rekla idemo, kako su svi reagovali. Tako da je to propalo u startu. Zašto je ljudima smetalo to što ste se vi bavili politikom i što ste želeli samo da ispravite nepravdu koja je nanešena? Vi nikome... Ne, pa ste... Znate ko se bunio? Bunili su se svi oni jer nisu hteli prosto da ih pokvarite. Vi ste pevačica, vama stoji ona stvar na kolenu, vi nju trebate date, vi ste pevaljka, vi treba pevate po magistrali, vi ste za zabavu i sad ti se mešaš među nas. Ti ne smiješ budeš pametan i ne smiješ budeš rođen u Beogradu. Da. Mislim, tako da... I ne smiješ da budeš žensko. Pa da, žena, to je da ne pričam, mislim. A drugo, ja tako ekscentrična, tako brbiva, tako bez dlake na jeziku, takva nikome ne trebam. Ni kao muško, ni kao žensko, znate. Tako da, ja sam prvo imala otpor u okviru svoje stranke, a onda sam imala otpor u okviru koalicijonog partnera, to je SPS. Tako da, faktički, ja kad pogledam, oni su se trudili svim silama i snagama ništa da mi ne pomognu, da ništa ne urade, što bi moglo da ih dovede u vezu sa mnom, da su uradili. Oni su prosto želeli, čast izuzecima, da ne dođu u situaciju da kaže aha, ona se učlanila iz interesa. Da posle toga kad je došla smena i kada to traje već 10 i kusur godina, ja pozdravljam sve one stranke koje su bile u prošlosti na vlasti, koje su sve one koje su ih podržavali, i sveta umetnosti, i sveta kulture, iz javnog života, oni kad su došli na vlast, bre, oni su njih odmah stavili ispred sebe i rekli šta vam treba i sve što su hteli, oni su dobili. A vi niste? Ne, o moji su se trudili samo što više da se ne kaže da su nešto uradili za mene.
I onda se dogodio 5. oktobar i posle toga je negde počeo i vaš, mogu slobodno da kažem, progon, vas i vaše porodice. I nekoliko godina je, boga mi to, bilo vrlo ozbiljno i trajalo, je li tako? To, znate, ja kao čestit, pošten čovek, posle tog 5. oktobra mi smo, pošto mi nismo imali gde da se obratimo, mi smo prosto svoju glavu živu trebali da sačuvamo. U želji da tu pravdu istiram do kraja, mislim sam da je sud nešto što je relevantna institucija gde ću dokazati, samo će mi trebati malo strpljenja. Da li vi znate da se ja i dan danas sudim? I da sad, ne znajući kako će već da mi doskoče, jer ja redovno dolazim na sve, sam tužila novine, tužila sam televiziju, tužila sam, mi smo dobili neke slučajeve. Miroljub je dobio PGP, jer je tužio njega, njega je krizni štab izbacio sa mesta direktora, na kome je bio samo 3 meseca. Jer je njemu rekao direktor VD, Nenad Ristić, pozvao ga i rekao mu, ja sam sve najbolje čuo o tebi, da si kompetentan i da si dobar čovek i da si za PGP zaista najbolji izbor i da si jako kratko tu, ali ti znaš ko ti je žena i ti moraš zbog toga da ideš jer sada neki novi vetrovi duvaju. Miro bi ustao i rekao, to je razlog što me smenjujete, kaže da, ja sam srećan i ponosan zbog toga što ide. Mi smo dobili to na sudu, misleći sad, znate ono. Međutim, ko se danas sećava koliko je prošlo od 5. oktobra? Kad je to bilo? On normalno nije hteo da se vrati u PGP. Gde da se vrati? Gde da se vrati? On je dobio da se vrati, mislim. On normalno da se nije vratio, niti je želeo više u tu sredinu. To ne, niko više nije zasluživao da se on vrati i da im bude na čelu. Opet kažem čast izuzecima. A ja sam tužila novine, tužila televiziju. Prosto da ispravi. Znate, ono kad kažu, ja sam neke ljude koji su poginuli u RTS-u znala lično. Mene to pogodilo, sačuvaj Bože. Znate, kao čovjek sam reagovala. Kaže, dobila za 2 pesmice 2 miliona. Šta god i čega god 2 miliona. To je mnogo. I to uzeto od onog što je namenjeno porodicama nastradalih u bombardovanju. Pa htela sam se ubijem. Pa ste, meni je to toliko teško palo. Su vaše deca imala probleme? Kako nisu imali? Sva su moje deca imala probleme. Ali njih ne bih više uvlačila to. Ne bih. Što niste otišli iz zemlje? Vi imate mogućnost, mogli ste, imali ste stanove, kuće. Što u tom trenutku niste otišli iz zemlje i pustili da sve to prođe? Pa sad govorite o bombardovanju? Ne, govorimo o tom progonu, o maltretiranju, o psihičkom maltretiranju vas i vaše porodice. Prosto što niste otišli u tom trenutku iz zemlje, mogli ste, je li tako? Vi ste, pa ako nisam otišla za vreme bombardovanja, tek u ovoj situaciji nisam tela. Znate šta ja sam tela? Samo da dokažem da nisam. Da sam ispravna, da sam čestit i umetnik ove zemlje i da sam samo doprinela ovoj zemlji. A kad su ljudi shvatili da su se ogrešili o vas? Ma nisu shvatili. Kad ste ponovo postali Zorica Brunslik, velika zvezda? Kad su vas gledali sa osmehom? Ne. Svih ovih godina ste vi bili, vi ste morali da se pravdate da niste uradili ovo ili ono. Kako vi gledate na ljude koji su se ogrešili o vas? Jesu li vaši prijatelji ostali uz vas? I kako ste se rešili prijatelje? Pa zražu informaciju tada kad sam bila na vlasti, kad sam bila mnogo moćna žena. Vi ste uvek moćni, vi ste bili zvezda. Ja sam moćna kao osoba, ali meni su, tako su me zvali, moćna žena. Znači, mislite, ja sam vedrila i oblačila. Politički, da. Svakako. Ja sam sve mogla. Tako su, to su mi pripisivali. Ne onda običan svet, recimo, sećam, nikad neću zaboraviti. Zovu te, pa onda te sretnu, pa... Onaj traži da ga upišeš na onaj fakultet. Onaj traži kug da mu se obezbedi. Ovaj hoće ovde da se operiše. Onaj da mu učiniš, ova muka ga naterala za ono. Ovo dete treba onde. Ono treba. Ono, i to meni tako spisak stoji ceo. Mene žena probudi u 8 sati ujutru, jer direktori u 9 već odlaze svi. Ja ustanem u 8, onako ne mogu da gledam na oči, došla od nekud sa nekog koncerta. I sad treba da zovem ovoga da kažem, ovo da kažem. Ono, i znači, trebam sve nešto da sredim nekome. Zlata u prvom razredu. I Zlata, koja nije nikada volela rano da ustaje, jedno jutro dolazi i kaže, mama, jel možeš meni da središ da idemo 10 u školu? Tačno. Sad mene zanima, slavite 40 godina vaše karijere ove godine. Jeste li možda dobili nacionalnu penziju? Ne, nisam. 2 puta sam konkurisala i nisam dobila. Zašto? Pa... Mislim, koje je objašnjenje? Postoji neko logično objašnjenje?
Pa verovatno nisam po ukusu, znate, mislim. Mislim da su se prošle godine politički dodeljivale nacionalne penzije, slobodno to kažem. Da preprošle godine nisam bila po ukusu tih akademskih građana, jer definitivno prvo što im se ne sviđa je moja glava, odnosno moja kosa, a onda im smeta moja pamet, pa im smeta moj jezik. U moju umetnost se i ne udubljuju. To ih ne interesuje, ne zanima. Međutim, ono zašto sam se ja zalagao, zašto se sad zalažem i zašto ću se zalagati, ove godine se one nisu dodeljivale dolaskom novog ministra na vlast. Da, zbog čega je to tako? Zato što on misli da je tu jedan haos. A ako o istom haosu mislimo, onda ga potpuno podržavam. Šta znači haos? To je, znači, to su narodne pare i vrlo netransparentno se dodeljuje ili ne dodeljuje. I ja se zalažem, ne moram nikada da dobijem. Ali ako ja ispunim taj kriterij, odnosno taj list u kome piše šta je potrebno, pa ispunim jedno, pa ispunim drugi put, pa ne dobijem, a niko mi ne kaže zašto, a ja znam da neko ko je dobio, mislim da nije ispunio sve te kriterije, onda ne znam šta je to, da li moje oči, da li moj nos, da šta to smeta. Tako da potpuno podržavam ministra ako on misli da napravi da to bude transparentno, ali u pravom smislu te reči transparentno. Ali ako bude to zato što on misli da to bude još radikalnije, ono znači u odnosu na moju profesiju i moju branšu, onda ćemo se zaista negde pronaći da to malo iskristališemo, da moja profesija ima zastupnike uvek i u svakoj komisiji. Znate, ne može, ako je potrebno i ako kažu treba delo da ti postoji. Ja mislim da ispunjam sve kriterije. Znate, ja imam nekoliko pesama koje 40 godina skoro traju. Tačno. Malo li? Tačno. Pa šta bi više trebalo da bude? Mislim, šta bi trebalo to da ostane? Jer ja sam neko ko je sva priznanja dobio. Znači, i kao profesor, ostvarila sam se i kao majka, i kao žena, i kao umetnik, i kao humanitarni radnik. Ostalom, ostvarila sam se i na toj političkoj sceni i sad ću, jer iskreno mislim da dosta je bilo ćutanja. Odnosno, i mi moramo da kažemo i da se borimo za svoje pravo. Mislim, na moju kolegu, na moju branšu, mislim samo. Razumem. I ne mogu kako ko dođe, što rekao Firči na farmi, svaka mekera zapišala na, ono, i sve na moje drvo. Da, dali ste mi odličan šlagvort, pojavili ste se i na farmi i čini mi se da je farma nekako uticala na to da ljudi u Srbiji razbiju predrasude o vama. Vi ste na farmi i zaplakali, onako iz srca, iz duše, u tih nekoliko meseci koliko ste tamo bili i pevali ste i smejali ste se i toj deci tamo ste bili i mama i drugarica i sve i narod vas je nekako od te opasne, politički, moćne, jake, prejake, čelične lady, oni su videli jednu milu i dragu ženu koja je svakog dana dozivala svog miroljuba koji nikako nije dolazio po nju. A što nije da sliku što mi nisu dali majku moju kako sam se isplakala zbog slike, koja je stojala tu možda na 20 metara od mene. Ali, pa ja sam neko ko je potpuno pogrešno shvatio farmu. I lično mislim da to ne treba se zove farma. Jer farma je mesto gde smo mi trebali da se dokažemo u nekim poslovima i da približimo ljudima kako se nekad živelo. Tako sam ja to shvatila. Međutim, to ne bi trebalo se zove farma. A ja bih volela da učestvujem na farmi. I kad sam otišla da učestvujem na farmi, shvatila sam, znate, ja nisam 3 godine gledala, dogod se nije uveo ovaj kanal reality program, pa su reprizirali, tad sam ja gledala farmu na kojoj sam ja učestvovala. Samo sam videla 2-3 dela jer sam tužila jednog učesnika farme i to se još nije završilo. Jer i tu sam htela pravdu da dočekam. Nećemo u ime spominjati? Ne želim da mu dižem rejting. Svi su zaboravili na njega. I rekla sam sve pare koje budem dobila. Miroljub ga je dobio, znate. Dobio ga je na sudu jer ga je on tužio. Pa ćemo da udružimo te pare i svi moji dragi farmeri kad uđe napravit ćemo tako te reveku da će biti za sve pare. Ali da se vratimo na farmu. Tako da sam ja mislila, ja sam tamo zaista radila. Ja sam tamo zaista pokazala, ja sam tamo bila dovde u Balegi, dovde u testu, u sudovima, u svemu, misleći, jer sam gledala stranu farbu. I videla tamo svetske zvezde koje
gde su ljudi ovako gledali samo da vide, znate, ono, mislim, te zvezde. Međutim, počelo je da vi ste pokvarili imidž te farme, kad kažem vi, mislim na branšu, čast izuzecima opet. Na novinare? Tako što ste, mislim da, mislim na novinare. Tako što ste rekli da su tamo neki ušli da... Jer su zaboravljeni, drugi su ušli da se čuje za njih. Pa ja sam ustvari ušla na farmu iz jednog rada, postanem popularna i poznata. Da se čuje za mene. Nije tako bilo. Pa dobro, za mene. Ja sam umela to da kažem. Ali sam promašila. Jer sam videla da ono što su prikazivali, kad sam videla farmu na kojoj sam joj učestvovala, pa ja sam održavala trudnoću na farmi po njima. Znači, ja sam jedno... 70 i kusur dana provela u krevetu održavajući trudnoću. Stalno su mene prikazivali u krevetu. Kako ste u krevetu, da. Pa to je strašno. I onda mi krivo, jer sad postoji ovaj reality, mislim, gde ide kanal 24 sata, gde ne može da se sakrije da li ti radiš ili ne radiš. To je bio reality show, a muzički znalci tvrde da je najprestižniji muzički festival u regionu, upravo Grando festival iz naše kuće, malo da se hvalimo, je li tako, to je istina. Vi ste učestvovali dva puta. Da. Kako su vaši utisci? Pa da vam kažem, prvi put kad sam učestvovala imala sam... 2006. Jeste, 2006. Mi smo potpuno pogrešili Miroljub i ja u odabiru pesme. Zašto? Mi smo ciljano išli na narodnu muziku. Govorimo o pesmi? Dan po dan. Dan po dan. Kome treba ovaj život? Što ga živim ja? Ja sam vrlo često bila u zabludi. Pa onda, znate, slušam tako neke kolege kao, jao, vidi sad ovaj žanr dominira, pa ne znam, pa naročito pljuju grand, ili ne znam, sve to kao vidi koja je to muzika, to nema nikakvu vrednost. E onda sam ja trebala da im pokažem šta je vrednost. Misleći, otpevaću narodnu pesmu, ono što je s našeg podneblja, ono što ima sve elemente narodne pesme, ono što bi trebalo, zašto bi trebalo Srbija da glasa. Ma mani Srbiju, nego mislim žiri, koja je sastavljen bio pre svega od muzičara. Pa onda i ljudi koji su iz medija, štampanih, elektronskih, kako ih već zovete. Da bi od onih koji su toliko pljuvali po svemu da ne postoji, da niko ne čuva narodnu muziku, a da ja mislila da sam branik u tom trenutku, i nula je bilo. Znači, oni nisu glasali uopšte. Ja gledam, majko, ako ima 12, pa zar mi ne da jedan poen? Znači, onda kažeš jedan poen, ovo da se pelcer ne zatre. Ali zato 2010. Pa, okej, okay, i tu sam ja, ne, ja sam tu krenula fantastično, pa ste bilo je od radio stanice 12-10, da bi na kraju... Ste bili, 2010. Mislim, ste sa zakletvom, ili tako? Ne, da, 2010. sa da. Zakletvom, a sa dan po dan 2006. A mislim da sam bila, možda i poslednja, nisam baš poslednja, ali tu negde bila sam na kraju. Da bi ta pesma ostala da živi, da bi se ta pesma danas tražila, da bi bila zaista nešto što je vredno sa tog festivala. 90-ih ste bili moćni politički, ali 2013. i boga mi 2014. kako je krenulo, niko moćniji od Grandovog žirija u Zvezdama Granda. Tu zaista vas petoro vedrite i oblačite. I čini mi se da ste onako vrlo, vrlo simpatični narodu, jer je emisija Umilija. Zaista... apsolutno ceo žiri, naročito vi. E, to je važno. Zvezde Granda, to naročito vi je vrlo važno. Nema tu da se lažem. Zvezde Granda najgledanije, ubedljivo najgledaniji muzički šou u zemlji i u regionu. Ja sam slušala i oni drugi da pričaju za sebe da su najgledaniji. Neka pričaju, to su činjenice. Da. Pa šta hoćete me pitati po tom? Hoću vas pitam kako se osjećate i šta kažu ljudi, šta vam kažu. Verovatno imate neke komentare, verovatno svi kažu, jao, sorice, što ovaj dečko nije prošao ili što nije. Ne. I kako se osjećate kada gledate sada njihove roditelje koji plaču i koji vas mole, Zorice, molim te, pritisni da prođe. Kako se osjećate? Svi smo mi ljudi. Svi smo mi od krvi i mesa. I svi imamo u trenutku, ili smo dovoljno koncentrisani, ili mi je danas takav dan. Pa mi se sviđaju lepršave pesme, sviđa mi se ovaj žanr sutra. Ali
činjenica da niko od nas nije pustio nekoga da ne vredi. I tada kad smo se razmimoilazili, kada neko mislio, i tada to nije bilo da bi kontrirao onom drugom, nego prosto zbog toga da bi se dala šansa tom nekom da otpeo celu pesmu. I svi smo mi tu kompetentni na svoj način, duhoviti na svoj način i ostavljamo utisak onako kako želimo da ostavimo. Meni se pružila prilika, meni dosadno, brate, sedim 4 sata na onoj stolici, znate, ono, a drugo, ponese me. Volim muziku, ne znam kako ta deca izgledaju, sviđa mi se nešto, pa zarastem na onoj stolici, pa se bojim da se neću moći odlepiti od nje, znate, ono. A naročito kad si moćan, na onoj stolici si zaista moćan. Onda ustane prošle da se podsjetim da sam samo Zorica Brunclik, pa se vratim na onu stolicu da sednem. Mislim da sam realna, mislim da smo svi dobri, samo mislim da sam ja interesantnija od drugih, zato što sam prvi put. Svi su oni učestvovali u tom žiriju. Znate one, pa sam ja u pojedinim trenucima interesantnija jer nisam nikad učestvovala. I onda, znate, kad je neko prvi put, onda valjda prolazi kroz taj krutu prizmu, znate, ono, gledaju vas, ono, pa onda shvate da im se mnogo sviđate. A u stvari, kako mi Saša Popović rekao jedan po telefonu, ma ti si Zorka kupila narod za sebe. Kažem, jesam, treba mi ove godine, znaš, pravim koncert. Da. Tako da sam ga na vreme kupila. I ovako, mnogo, mnogo, mnogo vam hvala. Ja vam želim da ove godine dobijete ili sledeće, kad se već bude to organizovalo, zasluženu nacionalnu penziju, veliku, pozamašnu, onako da se lepo živi od nje, da možete miru ljubi redom da putujete. A nije to nacionalna penzija, to je 50.000 dinara, samo da znate. Da, eto, želim vam tih 50.000 dinara. To je, kad neko kaže, aš, znate, prikazuju nas različito i ne možete da završite dok ovo ne kažem. U svakom slučaju hoće da nam napakoste, pa hoće da kaže, falio i tih, ne. To je dokaz da sam ostavila trag u vremenu. Da sam, jer dozvolite, ja sam kao i svaki radnik u svojoj profesiji plaćala svoje socijalne i penzije do momenta dok to nije, dok je trebalo. Onda kada više nije trebalo. Znači, sve sam, ja sam jednostavno građanin koji se može poželeti. Ispunila sam sve uslove. Dobila godinu za treće dete, znate, no, za treće dete. 37 godina radnog staža, 55 godina života, majka 4 dece, uspešna, humanitarni radnik, sve. I sad nađe se tamo neki da kaže, ma šta će njoj to? Jedni zato što mi ne treba, jer misli da imam previše, a drugi zato što ne zaslužujem. Ne može. Ili si zaslužio, ili nisi. To nije socijalna pomoć. Socijalna pomoć se dodeljuje na nekom drugom mestu. To je priznanje za neke zasluge koje je neko propisao, zapisao i rekao da treba da se daje. Evo, tu moramo biti ravnopravni. I ja vam želim tu ravnopravnost. Hvala vam puno. Želim vam da trajete još ovoliko, minimum još ovoliko. Nemojte, neka, pustite vi. Ja imam prava da izađem na scenu, pa ja imam prava na svoje želje, vi imate na svoje. Naravno, želim vam sjajan koncert ove godine. Želim vam 365 dana u ovoj godini da svaki dan bude 40 godina. Trudimo se da bude jedan datum u koji treba da se uđe u jedan značajan rođendan. Ja bih baš voljela i voljela bih da me pozovete na svoj koncert, da dođem i da uživam. A dragim gledaocima želim da ostanu, obećali ste, pazite, rekli ste da ćete redno gledati naš kanal i ne menjajte ga. A mi se naravno vidimo već sledeće nedelje. A ja želim da imate Zoricu Brunclik u ovoj godini toliko da kažu da sam kao Vegeta. Evo ruka. Hvala puno.